Gospodine Vrboviću, vi ste se malo čas javili, na čemu vam zahvaljujem. Naime, danas je održan sastanak u ministarstvu i s obzirom da ima dobrih vesti, evo izvolite, radnice 1. maja čekaju. Evo, pošto ste bili vrlo angažovani, onda sam, čim se vratio sa sastanka, vas pozvao da vam kažem šta je ono što je interesantno i šta je ono što je interesantno pogotovo za radnike koji su radili u 1. maju, koji su danas penzioneri. Razgovarali smo sa ministarkom za rad i socijalna pitanja i danas je dogovoreno sa ministarkom na prvoj sednici vlade, a očekujemo da će to biti danas, biti ovo pitanje na dnevnom redu. Znači da će radnici koji su otišli u penziju i kojima je došlo sada do umanjenja penzija, biti ukinuto to umanjenje. Znači da će primati penziju u punom iznosu kao što su to radili i ranije. Dakle, da ponovimo samo s obzirom da je za prvomajke bivše to veoma važno. Vi ste preduzeli korake, preduzeli su još neki penzionerski klubovi, da tako kažem, iz nekih fabrika. Da, i ministarka je prihvatila da se o tome danas razgovara. Tačno. Znači, ministarka je danas razgovarala, neprekidno razgovarala na tu temu, dogovorili se i danas bi na vladi trebalo to da bude na dnevnom redu i da će to biti pozitivno penzionere koji su na taj način otišli u penziju. Dobro, vi ćete čekati odluku vlade, a sigurno ćete to negde objaviti. Da ostavimo da se sutra čujemo ponovo, gospodine Vrboviću. Dogovoreno.